sportaši, molim vas da velikim aplauzom pozdravite Federica Panoncinija, koji se uspešno oporavio. Pozovac je za Federica Panoncinija, člana našeg stručnog štaba koji se vratio u Beograd i koji nastavlja tamo gde je stao sa Crvenom zvezdom. Započinjemo još jednu reportažu iz drugog ugla. Fudbaleri Crvene zvezde odmeriće snage s ekipom Voždovca u odloženoj utakmici 10. kola. Očekujemo naravno uzbuđenje na terenu, a tako i van njega, s obzirom na to da su i ovog puta mališani potpuno besplatno mogli da uđu na našu zapadnu i istočnu tribinu, a već sada vidimo da oni uživaju na ovom meču. To pisalo na paroli koju ste mogli da vidite i u promo videima, ponesi šali, dođi na Marakanu. Upravo to uradili su naši navijači, a već na samom početku utakmice, u znak zahvalnosti, Mirko Ivanić postigao je pogodak i obradovao sve prisutne. Thank you.
92, menja Aleksandra Kataja, broj 10. Su triumfovali nad Voždovcem rezultatom 1:0, osvojili su važna 3 boda. Na kraju ove utakmice pokazali su još jednom naši fudbaleri koliko im znači svaki navijač na tribinama, te su tako lopte i majice imali spremne kao poklon za one koji su danas došli na stadion Rajko Mitić i podržali naše momke. Sve to mogli ste da vidite u našoj reportaži iz drugog ugla. Mi ćemo za vas nastaviti da beležimo sve ono što se dešava pored terena.